Izraelci su sebi projektovali, doveli one crvene junice, obredna klanja vrše, hoće da podignu Solomonov hram, da sruše Al-Aksu. To su potpuni ludaci. Znači, mi moramo, kada ove stvari razmatramo, da vodimo računa o tome da mi nemamo posla sa ljudima koje možemo da analiziramo i možemo da izvodimo neke konsekventne i logične zaključke. Ne, mi imamo posla potpunim ludacima. Znači, koji su krenuli u svoj zli naopak je naum. Vi kad pogledate kartu velikog Izraela, šta su ludaci sebi projektovali od Egipta pa do Kaspija, vama je jasno kako oni misle da raščiste taj prostor od živa čoveka, da upotrebe atomsko oružje. Ali su relacije promenjene. Amerikanci su dovukli u Sredozemlje svoju udarnu flotu, imaju nosač aviona, jedan imaju dole u Indijskom okeanu, oni ne smiju da priđu na 2000 kilometara. Ali samo jedan kinžal i gotov je. Pa godno. O tome se radi. Zašto su Rusi 21 godinu slali Lavrova da ide po svetu, iz aviona taj čovjek nije izlazio? On je za mene jedan ogroman heroj. Jer je uspeo da dobije to vreme Rusiji neophodno da te stvari odradi i da ih satre u crnu zemlju onda kad bude trebalo.